Dobro jutro, Borivoje, tebi i svim gledaocima naše televizije. U pravu si, nalazimo se ispred osnovne škole Sveti Sava. Imamo odličan povod za razgovor sa učenikom ove škole, Jovanom Kostićem, koji je osvojio drugo mesto na međunarodnom hipo takmičenju iz engleskog jezika. Jovane, dobro jutro i hvala ti na vremenu. Dobro jutro. Kada smo se videli poslednji put u studiju, govorili smo o ovom takmičenju i spremao si se za odlazak u Italiju. Eto sada drugo mesto, svaka čast, evo čestitka u ime ekipe regionalne televizije Pirot. Kako je bilo na ovom takmičenju? Kako je izgledalo samo takmičenje? Pa takmičenje je bilo drugačije, zato što se sastojalo iz još jednog dela, gde smo razgovarali sa nastavnikom i tu su nam dali papire sa slikama i onda smo mi trebali da opišemo tu sliku. Šta si trebao da opišeš, eto, kakav je bio tvoj zadatak? Pa moj zadatak je bio da opišem sliku na kojoj su bila tri čoveka koja su gledali u modelu za novi grad neki i polazili su prema nekom sastanku. Da kažemo da su ovo takmičenje sastoji iz tog pismenog ali usmenog dela, je li tako? Da. Kako je bilo na tom pismenom delu u Italiji? Pa bilo je lakše nego što sam vežbao. I... Na šta su se odnosila najviše pitanja i zadaci na testu? Pa pitanja su bila recimo kako se zovem i gde živim, takva pitanja. Dakle nisu bila ona klasična gramatička pitanja kao na pismenoj vežbi recimo? Pa jesu, bila su i takva pitanja. I na kraju da napišemo pismo nekom zamišljenom čovjeku. Kako je bilo na samom tom intervju sa nastavnicima, konverzacije, kažu, manje zastupljena kada se uči engleski jezik, a ovo takmičenje upravo potencira konverzaciju i razgovor na engleskom jeziku. Kako si se u tom delu snašao? Pa, dobro sam se snašao. Kakva je bila konkurencija? Učestvovali su učenici iz mnogo zemalja? Pa, bili su svi dobri i znali su dobro engleski, to sam primetio pošto smo morali da razgovaramo sa njima na engleskom. Bili smo u sobama sa decom iz drugih država i onda smo morali da komuniciramo na engleskom. Da. To je bila i prilika da saznaš nešto i o drugim državama i kulturama? Jest, da. Šta si novo naučio? Saznao o Angoli, pošto sam bio sa učenikom iz Angole i baš mi interesantno bilo. Koliko ti znači ovo takmičenje, eto, osim sticanja novih znanja, tu je upoznavanje i druženje sa vršnjacima iz celog sveta? Pa, znači mi. I ranije si učestvovao, da kažemo, eto, i gledalcima, da ovo nije prvi put da si bio u Lido di Jesolo u Italiji? Pa nije. Kako je bilo ranije godina? Pa bilo je drugačije. Bili smo u sobama sa Srbima i Hrvatima, nismo bili toliko sa različitim državama. I nije bilo toliko razgovaranja na engleskom. Hvala ti mnogo na ovom razgovoru i mnogo uspeha i narednih godina. Hvala. Hvala još jednom. Da kažemo dakle da je na ovom takmičenju ukupno učestvovalo 99 dece iz celog sveta, odnosno iz 30 zemalja. Konkretno u Jovanovoj kategoriji Hipo 2 bilo je 15 učesnika i dakle učenik Pirotske škole osvojio je visoko i odlično drugo mesto. On je tamo boravio sa svojim mentorom, nastavnicom Marijom Gerov Stojanović. Marija, dobro jutro i vama i hvala vam takođe na vremenu. Kako je vama bilo iz ugla nastavnika u Lido di Jesolo? Dobro jutro, najpre hvala vam na pozivu. Pa ja sam bila jako počastvovana što sam sa Jovanom imala priliku da prisustvujem jednom ovakvom takmičenju. Bilo je jako lepo, dakle na takmičenju su prisustvovala deca iz 30 različitih zemalja. Oni su imali priliku da se druže, da razgovaraju, da koriste engleski svakodnevno. A mi nastavnici smo takođe imali priliku da sa svojim kolegama razmenjujemo različite iskustva i da kažem, to je bila zaista jedna velika čast i dakle imali smo priliku da sa njima pričamo i o učenicima, da razmenjujemo iskustva vezana za naše neke seminare. Takođe smo imali aktivnosti, imali smo seminar, imali smo jogu na plaži, dakle jedno zaista iskustvo za pamćenje. Kako je bilo raditi sa Jovanom? Kako ste se zapravo pripremali za ovo takmičenje? Eto, on je sada rekao, onaj pismeni deo je bio mnogo lakši njemu nego ovo kvalifikaciono takmičenje koje je održano ovdje. Pa tako je, dakle mi smo kao i za polufinalnu rundu radili testove i to uglavnom smo radili testove za pismeni deo zato što je finale ipak malo, da kažem, teže
u odnosu na polufinalnu rundu, tako da smo uglavnom vežbali pismeni i zato mu je i bilo lakše. Usmeni deo jesmo razgovarali, ali da kažem, to je ovde nešto što u školi mnogo manje stižemo da radimo. Na konverzaciji manje radimo iz razloga zbog nedostatka vremena, pa smo to možda, da kažem, malo manje akcenat bacili na to, ali smo i u Lido de Jesolu već pre takmičenja imali priliku da mnogo razgovaramo, tako da je Jovan već tu dosta uvežbao i u razgovoru sa mnom i u razgovoru sa svojim vršnjacima konverzaciju na engleskom. Jel možemo da kažemo da upravo taj praktični deo, odnosno konverzacija na engleskom, jeste specifičnost između ostalog ovog međunarodnog takmičenja? Jeste, tako je. Znači, taj intervju na engleskom koji oni imaju jeste jedna specifičnost, nešto na čemu treba što više raditi, a inače na takmičenjima se to, da kažem, stavlja malo u drugi plan. Tako da jeste to jedna specifičnost. Druga je to što oni, opet, ovo je finalna runda gde su se oni družili sa decom iz različitih zemalja, gde su oni prosto imali priliku da budu stavljeni, da kažem, pred svršen čin i da moraju da upotrebe svoj jezik, jer na drugi način neće moći da se sporazumeju. Bili su takođe raspoređeni po sobama sa, on je bio sa jednim dečakom iz Angole, tako beš? Da. Tako da je tu, da kažem, na licu mesta morao da se snalazi i da koristi svoj engleski. I mislim da je to njemu jako dobro pošlo za rukom, iako je on vrlo stidljiv, pa prosto svoj uspeh nekako malo manje ističe. Ja sam ponosna na njega i zaista on je skroman, ali je jedno zaista izvanredno dete. Da. Koliko je važna upravo konverzacija kada se uči jezik? Kažu generalno da se jezik najbolje uči tamo gde se govori i kada se stalno govori, mimo ovih gramatičkih pravila koja se uče na časovima. Vrlo je važno, dakle, zbog svakodnevnog života, zbog svih situacija koja, kada će oni, dakle, biti primorani, ne primorani, ali da kažem, biti u situaciji da koriste taj jezik gde god da odu, treba će im. Tako da je to jako važno, mada opet i gramatička pravila i sve ono što mi radimo su bitna da bi ta konverzacija bila na nekom dobrom nivou, recimo, da kažem. Da, svakako i ta gramatička pravila ne može bez njih ni konverzacija. Naravno, naravno. Naravno. Hvala vam mnogo na ovom. Hvala vama najlepše na pozivu. Eto, čuli ste, dakle, uspeh učenika osnovne škole Sveti Sava i njegovog mentora, nastavnice Marije Gerov Stojanović u Lido de Jesolu u jakoj konkurenciji, 99 učesnika iz 30 zemalja. Jovan je među 15 učesnika u svojoj kategoriji osvojio drugo mesto. Borivo, je još neko pitanje?